zaista bih se zahvalio generalno domaćicama za odgovornost i brizi koju vode prema ovim osobama, jer vidim da se uspostavilo jedno poverenje i razumevanje između njih i ja mislim da će oni svoj rad nastaviti u tom pravcu i sigurno budžetske mere Vlade Republike Srbije koje su opredeljene prema našem narodu na Kosovu i Metohiji omogućit će da se i u toku ove godine realizuju mnogi projekti i podrška licima kojima je to potrebno na terenu.